Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jednu temu koja je po meni, bar meni, interesantna decenijama. A zašto je interesantna decenijama? Jednom davno, ja tačno i više ne znam pre koliko godina, kada sam šetao kroz Siminu ulicu u centru Beograda, naišao sam na nešto što me podsjetilo kao da je tu nekada stradao možda neki narodni heroj. I ja sam sada pogledao šta se dešava. To je zapravo jedna tabla koja se nalazi na samom trotoaru. Znate, ono uzidana je u trotoar. I tu je bila slika jedne žene i pisalo je na ovom mestu je davne 1968. godine kuršumima ispaljenih iz revolvera stradala jedna žena koja je ubijena od strane zločinca. Ja sam pročitao ime i prezime te žene, raspitao sam se ko je ona. U tom trenutku niko nije znao da mi kaže ko je ta žena, već su je svi bili zaboravili. Da bi kasnije ja u novinama pronašao o čemu se radi i na osnovu tih saznanja ja sam rešio da uradim ovu emisiju koja će vam biti interesantna. To je bilo daleke 1968. godine i tada su ljudi verovali u društvenu jednakost. Međutim, nažalost, te društvene jednakosti nije ni tada bilo, kao što je nema ni sada i apsolutno ne verujem da će je biti ikada. A ova priča je upravo dokaz svega toga i zapravo potvrda mog mišljenja. Ne znam da li ćete se složiti sa mnom, a na kraju krajeva da vidimo šta sam ja to iskopao iz starih novina što ću vam večeras ispričati. I tada kada sam pročitao ime i prezime te žene na toj ploči koja je bila ugrađena u trotoaru u Siminoj ulici broj 1, saznao sam da se ta žena zove Mirosanda Satarić. A ko je zapravo bila Mirosanda Satarić zvana Rosa? Rosa je rođena daleke 1935. godine u okolini Čačka, tačnije u selu Milatoviću. Rođena je u čuvenoj porodici Tufegđić kao jedinica svoga oca i svoje majke. Roditelji osim nje nisu imali druge dece i gledali su u svoju Rosu kao u sunce. Rosa je za njih bila sve. Oni su je školovali, odlučili su da ona ide na visoke škole, kako su oni tada u to vreme govorili. Za njih je, recimo, i srednja škola bila visoka škola. I tako je i bilo. Rosa je završila srednju trgovačku školu u Čačku i posle završene srednje trgovačke škole ona je planirala da se zaposli tamo negde u nekoj prodavnici i da radi. Međutim, Rosa kada je izašla na jednoj igranci koja se održavala u njenom mestu, tačnije u Milatoviću, snimila je jednog momka za koga su se interesovale mnoge devojke. A zašto su se one interesovale za tog momka? Zato što je pre svega bio momak za ženidbu, a na kraju krajeva živeo je i radio je u Beogradu. Taj momak se zvao Dragiša Satarić. Dragiša je inače rođen 1924. godine u okolini Čačka. Završio je tamo osnovnu školu, a bogami i dobar zanat. I posle završenog zanata odlazi na odsluženje vojnog roka, a posle vojske, kada se vratio u svoje mesto, nije tražio posao u Čačku, već odlazi za Beograd. Po dolasku u Beograd zapošljava se u jednoj poznatoj firmi koja se zvala Rotor. Radio je u toj firmi i štedio je novac, bio je lepo vaspitan i smatrao je da jednog dana treba da ima neku ušteđevinu kako bi se oženio ženom koju voli i kada dođe sa suprugom za Beograd da iznajmi veći stan i na kraju krajeva da ima učešće za neki kredit kako bi kupio stan, jer želeo je čovek i maštao je o tome da jednog dana
zasnuje i svoju porodicu, kao i svaki normalni mladić tih 50-ih godina. I šta se sada dešava? Rosa je mlada, lepa, spazio ju je i Dragiša, počeli su oni da razgovaraju, Dragiša je predložio da dođe sa svojim roditeljima kod njenih roditelja i da isprosi Rosu. I tako se i desilo. 1956. godine Dragiša dolazi da prosi Rosu, njeni roditelji, otac Niko i majka, dogovorili su se da daju Rosu ovom mladiću koji je radan, vredan, naočit i na kraju krajeva živi u Beogradu. Rekli su, evo neka idu sa srećom za Beograd, jer ipak je Beograd Beograd, glavni je grad i neka naša ćerka bude dama. Dali su blagoslov i tako je i bilo. 1956. godine Dragiša i Rosa stupaju u brak. I po dolasku za Beograd Rosa ostaje trudna i 1957. godine dobijaju prvu ćerkicu Marinu. 1958. godine Dragiša je uz pomoć nekih svojih prijatelja uspeo da zaposli svoju suprugu u tada čuvenom beogradskom hotelu Atina, gde se iste godine u prizemlju hotela otvara jedan ekskluzivni mlečni restoran. Sve je to bilo u sklopu mlekarskog kombinata. I Rosa počinje da radi kao kasirka u tom mlečnom restoranu. Tu je provela nekoliko godina. U taj restoran gde je Rosa radila dolazile su najpoznatije face tadašnjeg Beograda. I političari, i glumci, i pevači. Nema ko nije dolazio. Te 58. godine da kažeš, bio sam da ručam u mlečnom restoranu u Atini, pa to je bilo krem de la krem za Beograd. Sada, tu nije mogao da radi svako, na kraju krajeva. Ljudi iz mlekarskog kombinata birali su najlepše devojke i žene da tamo rade, da bi prezentovale dobro firmu. I sada možete da zamislite kako je Rosa izgledala. Rosa je izgledala kao prava diva. Prelepa je bila. Ali na kraju krajeva, kada gledam ove fotografije, deluje mi onako kao da je recimo ličanka kršna i u tom periodu, znači 58. godine, kao da je rođena sestra drugarice Jovanke Broz. Po meni, ona zaista liči na Jovanku. I možete sada da zamislite kada završe jelo koje su imali i kada priđu kasi da plate, tamo ih sačeka osmeh ljubazne kasirke koja liči na drugaricu Jovanku Broz. Čak su u jednom periodu neki drugovi najverovatnije govorili idemo kod Jovanke da tamo nešto pojedemo u mlečnom restoranu Atina. Sada, za taj period 50. godina Rosa je važila onako za pravu lepoticu. Zdrava, jedra, krupna, ličanski tip, kao od brega odvaljena. Generalno, kada pogledate njene fotografije, ta priča još je imala i onu rupicu u obrazu, kada se nasmeje, mislim, ista drugarica Jovanka. Sada, provela je ona tu par godina, 60. godine, drugarica Rosa i njen muž Dragiša dobijaju i drugu ćerkicu. Oni su presrećni. Njihovoj sreći nema kraja. Rosa je u Atini provela još par godina i onda se otvara čuveni mlečni restoran Beograd na trgu Marksa i Engelsa, današnji trg Nikole Pašića u Beogradu. I Rosa kao jedna od najboljih radnica iz Atine prelazi da radi u ovaj ekskluzivni mlečni restoran. To je bilo 62. godine, 63. je isto jako uspešna za Rosu, jer je postavljaju da bude jedna od glavnih tih kasirki u firmi, kao šef smene neki tamo i to, i dobila je veću platu. To je za nju bilo onako jako bitno, velika satisfakcija, a 64. godine njen suprug Dragiša i Rosa dobijaju stan
u novo izgrađenoj zgradi koja se nalazila tada u ulici 7. jula broj 70. To je današnja ulica Kralja Petra. I Dragiša kaže, evo, najzad smo se skućili, imamo solidne plate i ti i ja, devojčice su predivne, idemo do godine prvi put na more. I tako se i desilo. I zaista su tada uživali u životu. I Dragiša je rekao svojoj supruzi, od sada svake godine idemo na letovanje, zimi na planinu i iskoristit ćemo neki period od 10 dana da posetimo i tvoje roditelje, a i moje. I tako su radili svake godine. Naravno, Rosa se hvali svojim drugaricama na poslu, donosi fotografije sa letovanja, isto i one donose fotografije sa svog letovanja, pričaju o raznim doživljajima, isto u tom restoranu, u tom mlečnom restoranu u Beograd, dolaze poznate face, glumci, političari. Ove devojke su vesele, sa svima su ljubazne, sklapaju nova poznanstva, prijateljstva i na kraju krajeva govorile su jedna drugoj, nikad se ne zna ko može zašta da vam zatreba. Jer tu su dolazili i profesori univerziteta i da ne nabrajam sada ko sve, ali jednom rečju dolazili su moćni ljudi tadašnjeg društvenog sistema u kome smo živeli. I vreme je prolazilo. Početkom 1966. godine, negde 3. marta, u ovaj ekspres restoran na trgu Nikole Pašića ušao je jedan čovek koji se odmah zagledao u Rosu. Prvo što mu je palo u oči, to je da ova prelepa žena liči upravo na Jovanku Broz. Kada ju je video, malte ne mu je ispala vilica. Toliko se zablenuo u nju da prosto nije mogao da kaže šta želi da poruči kada je otišao tamo na liniju i da uzme nešto da jede i da popije. Jer se on hranio tako po tim ekspres restoranima i po mlečnim restoranima. On je zapravo bio jedan kapetan policije koji je u penziji, otišao je vrlo mlad u penziju sa svega 30 i kusur godina i imao je dobru penziju. A inače, tog čoveka su svi zvali po Beogradu Golub. A ko je bio Golub? Golub je bio Milorad Golubović, koji je rođen 1920. godine u Pljevljima. Inače, on je bio poznat po tome jer je odmah po izbijanju Drugog svetskog rata otišao sa svojom braćom u partizane. Prošle su sve moguće ofanzive, a u tim ofanzivama stradala su njegova dva brata. Milorad se vratio i jedno vreme svoje karijere bio je u Knoju. I to u nekoj kaznenoj grupi Knoja koja je išla od mesta do mesta i uništavala je neprijatelje režima. Naravno, u saradnji sa OZN-om. I ovaj Golub, kako su ga zvali, hvalio se da je lično likvidirao najmanje 500 neprijatelja režima, odnosno komunističke partije, a po nekim grubim procenama ta cifra je išla možda i do same 1000. Možete da zamislite o kakvom je čoveku reč. U tom trenutku kada je Golub ušao u mlečni restoran Beograd, on je imao 45, nepunih 46 godina. 48. godine, nakon što je OZNA rasformirala Knoj, Golub je raspoređen u opštinu Stari grad u Beogradu da radi kao policajac. I tu je proveo nekih 6 godina rada i 1954. godine biva penzionisan. Dobija stan na Vračaru, gde je i živeo u Miročkoj 5, dobija penziju sa 34 godine. Kako piše u njegovim dokumentima, ima završenu 8-godišnju školu, mada ja ne verujem da je imao 8-godišnju školu, ja mislim da je imao samo osnovnu, to je 4-godišnju školu,
i da je završio neki kurs za policijskog komandira, dok je još bio u periodu posle Knoja, pre nego što je došao za Beograd. I sada najverovatnije oni su mu priznali taj čin iz rata, jer to je ratni čin, sa 4-godišnjom školom nije mogao da ima čin kapetana u policiji. Verovatno je završio možda neku večernju školu, to je sigurno, ali priznat mu je čin iz rata, zato što je imao orden za hrabrost i pre svega njegova braća su poginula u partizanima. Naravno, imao je i veliki dosije iz Knoja, to se tada poštovalo i cenilo i moram da kažem da se on javno hvalio tamo gde je radio u SUP-u Stari grad, da je bio jedan od najsurovijih egzekutora. I druga Goluba, kako su govorili tadašnji komandiri u OUP-u Stari grad, odnosno u SUP-u Stari grad, nije bilo poželjno izazvati ni po kom osnovu. Dok je radio, njegovi drugovi, odnosno njegove kolege, su se plašile Goluba, odnosno policajca Golubovića. Neki su ga zvali i Golub Pljevljak, ali u principu nadimak mu je bio Golub. Sada, u tom hvalisanju koliko je koga i gde ubio, pretpostavljam da je Golub malo preterivao. Ali drugovi sa kojim je radio, oni su mu verovali i zaista su ga se plašili. 54. godine, najverovatnije po nekoj direktivi tadašnje UDBE ili savezne vlade, već ne znam koga, svi ti ljudi koji su učestvovali u tim operacijama Knoja, oni su penzionisani. I Golub je otišao u penziju, imao je pristojnu penziju, kao što sam rekao, stan na Vračaru i sada se hranio po tim ekspres restoranima i po mlečnim restoranima. Kako su neki ljudi govorili koji su ga znali, voleo je da se zagleda onako kada vidi neku lepu ženu, a na kraju krajeva otišao je jako mlad u penziju i to nije ništa čudno. Međutim, godine su prolazile, sada on ima 46, sreće tada u tom trenutku 31-godišnju Rosu, koja zaista izgleda lepo, po njegovom ukusu, kako je kasnije govorio, bila je najlepša žena u Beogradu. I odmah se zaljubio na prvi pogled. I šta sada on radi? On je odmah prvog dana startovao Rosu. Dok je ona nešto prolazila pored njega i kako kaže on, bila je izazovno obučena. Sada ja ne znam šta je za to vreme značilo biti izazovno obučen. Pretpostavljam da je Rosa imala onu uniformu tog mlečnog restorana i ne znam šta je tu izazovno u tome. Znači, pričamo o martu mesecu 1966. godine u Beogradu. Ali neki muškarci, kako Golub sam kaže za sebe, izgleda da imaju neku posebnu meru šta je više ili manje seksipilno i po njemu, po samom Golubu, Rosa je bila veoma, veoma seksipilno i seksi obučena. Jer kako kaže, vidjele su se njene butine dok hoda. Ne razumem sada šta je Golub time hteo da kaže, ali pretpostavljam da je hteo da kaže da je imala previše usku suknju. Sada, on je prišao Rosi i zamolio je da stane. Rosa, znači onako ljubazna, jer to se od nje i tražilo, okrenula se, nasmešila se i, kako kaže, tu ga je kao mitraljezom sasekla tim osmehom. I kada ga je pitala, izvolite, druže, šta treba, jer tada umesto gospodine se oslovljavalo sa druže, on je rekao, drugarice, vi ste najlepša žena u Beogradu i vi se meni jako, jako sviđate. I kako je kasnije pričao, Rosa mu je navodno uzvratila, niste jedini kome se ja jako, jako sviđam. I navodno mu je namignula. I tu je ovaj totalno odlepio. To je on razumeo kao da mu je Rosa dala neki povod. Sada, naravno Rosa je nastavila da radi, međutim, posle nekoliko dana došao je jedan mladić tu iz obližnjeg kafea
konobar, i doneo je Rosi pismo. Znači, pisalo je na koverti samo Rosa, ali ništa nije pisalo od koga je. Kaže, gospođa Roso, zamolio me je jedan gospodin da vam predam ovo pismo. I ona je uzela pismo, otvorila je i unutra je pisalo da je on jako zaljubljen u nju. Mislim, taj koji je poslao, ne spominje se nigde njegovo ime. Kaže, ja sam bio pre neki dan kod vas, previše mi se sviđate, izgledate tako i tako, podsjećate me na Jovanku, na svašta nešto i ja bih hteo da vas oženim. Naravno, Rosa kada je to pročitala, delovalo joj sve to onako glupo. Pre svega ona je udata žena, ima decu i nije ulazila u nikakve flertove sa gostima. Vratila je ono pismo i bacila ga je u kantu. Međutim, šta se dešava sutra dan? Dolazi isti mladić, konobar, iz kafea koji se zove Prešernova klet i donosi pismo ponovo. I kaže, bio je gospodin, isti onaj od juče, i doneo mi je ovo pismo da vam dam. Takođe me je častio jedno pivo, što prelazim trg, što vam donosim ovo. Rosa je otvorila ono pismo, unutra je opet bila priča, izliv ljubavi. Gledao sam neki strani film, podsjećate me na ovu glumicu, te ovo, te ono, i Rosa nije mogla da izdrži, počela je da se smeje. Naravno, kada su to videle njene koleginice s posla, prišle su i rekle su, Roso, šta je to tako smešno? Kaže, dobila sam pismo od svog udvarača. I onda su one sele, skuvale su sebi kafu i čitale su pismo. Zapravo, Rosa im je pročitala pismo naglas. I sve su se smejale. Međutim, sutra dan dolazi poštar i donosi pismo adresirano na Rosu. Znači, na njeno pravo ime i prezime. I na adresu tamo gde radi. Pisalo je Mirosanda Satarić, mlečni restoran Beograd, trg Marksa i Engelsa. Sada, Rosa otvara ovo pismo, unutra je isti sadržaj kao i prethodnik, samo što je ovo bilo otkucano na mašini. Tu je Rosa bila onako malo ozbiljnija, zbunila se kada je videla pismo kucano na mašini, nikada nije dobila takvo pismo, pročitala je isti sadržaj. I još kaže, ja sam toliko zaljubljen u vas da bih voleo da se sa vama nađem nasamo bar 15 minuta, jer radio bi vam to i to. I sada da ne nabrajam šta bi joj radio, totalno bez veze i ludo, i Rosa prosto nije mogla da veruje. Pozvala je svoje koleginice sa kojima je radila, one su sve počele da se smeju, onako naglas, i onda je ustao jedan mladić koji je tu sedeo za susednim stolom, jeo je kiflu i pio jogurt i sada ga je zainteresovalo ga je to zašto se smeju ove mlade devojke i žene, i ustao je i rekao je, drage moje, šta je to tako smešno? Čuo sam, u pitanju je neko udvaranje, nekog gospodina. I sada, pošto dolazi tu u mlečni restoran, ona je i njemu pročitala pismo naglas. Mladić se uopšte nije smejao. Rekao je, draga Roso, to uopšte nije smešno. To mi deluje onako dosta bolesno. Do sada nisam čuo da je bilo ko napisao nekoj ženi pismo i da kaže hoću s tobom da se vidim na samo 15 minuta i da radim sa tobom to i to. To jednostavno ne deluje na normalnog čoveka. Mene to plaši. To moraš hitno prijaviti policiji. Sada, da li je ovaj mladić bio psiholog ili je imao dosta iskustva u životu iz ovog ili onog razloga, mi to nikada nećemo saznati, ali ono što znam, to je da je iz kuhinje upravnik mlečnog restorana Luka Dopuđa, koji je krenuo onako u obilazak restorana, primetio je da su se devojke smejale sve do trenutka dolaska nekog mladića.
Izašao je da vidi o čemu se radi. Prišao je i pitao je šta je to tako smešno, a odjednom ste sve ozbiljne. I mladić koji je tu stajao, on se izvinio ako je nešto smetao, okrenuo se, otišao je da plati i izašao je iz mlečnog restorana. A kako kaže Luka Dopuđa, ja sam tražio da i meni devojke pročitaju to što je bilo tako smešno i odjednom su sve devojke dobile ozbiljni izraz lica. I zaista, Rosa je pročitala sadržinu dobijenog pisma. Luka kada je ovo čuo, rekao je, vidi Roso, to uopšte nije smešno. I mladić koji je maločas spomenuo policiju, veruj mi, ovo je zaista za policiju. Ja bih molio da dobijem to pismo kako bi ga fotokopirao i da ga pošaljem našem direktoru, a ti lično sa svojim suprugom sutra otidi do SUP-a i prijavi da dobijaš ovakva pisma. I molim te od sada, kad god budeš dobila pismo takvog sadržaja, i ne samo ti, nego i sve ostale devojke, tražim da mi odmah to prijavite. I smatram da je Luka ovde postupio kao pravi šef. On je bio iskusan čovek i želeo je svako dobro svojim radnicama. I pre svega svojoj firmi. I nije hteo da se firma iznosi na neki glas, kako tamo neko flertuje sa njegovim radnicama, kako šalje raznorazna pisma glupog sadržaja i, kako je rekao, nisam hteo da se od mog restorana pravi cirkuska predstava. A na kraju krajeva, Luka Dopuđa je bio jedan porodični čovek i nije hteo da dozvoli svojim radnicama nikakvu švaleraciju na radnom mestu. I smatram da je on kao upravnik zaista postupio ispravno. I savetom, a kasnije i time što je obavestio svoga direktora o sadržaju ovog pisma. Jer to pismo je kasnije pročitano i na zboru radnih ljudi. I šta se dešava dalje? Kada je direktor firme pročitao sadržaj ovog pisma, on je Luki rekao da ako se nastavi ovako nešto, da se obavezno obavesti prvi opštinski sud i da se obavesti gradski sud o svemu što se dešava u firmi. Jer kako kaže, iz ovoga može izaći i nešto opasno. Jer ovo ne može da piše normalan čovek. E sad vi možete da zamislite kakve je perverzije sve pisao golub Rosi u tim pismima. I moram još nešto da kažem. Ovo nije bio kraj. Rosa počinje da dobija stalno, malte ne, po nekoliko tih pisama nedeljno. Neka nije najverovatnije ni prijavila svome šefu, ali neka je morala da prijavi jer šef je video dolazak poštara kada donosi pisma. I šta se sada dešava? 40-ak takvih pisama je završilo kod šefa i kod direktora firme. Sve je uredno prijavljeno i prvom opštinskom sudu i policiji. E sada, moram nešto da kažem. Prva dva pisma su pisana rukom i ona su bačena, to je Rosina greška. Treće pismo, koje je kucano pisaćom mašinom i koje je otišlo i do direktora preko upravnika Luke, kao i ostalih 30 i kusur, pisana su znači kucaćom mašinom. Najverovatnije zato što je golub shvatio da je to najpametnije, kako mu ne bi policija eventualno otkrila rukopis. I sada, naravno, i policija, a i šef su razgovarali sa Rosom, na kraju krajeva i njen suprug Dragiša, i pitali su je da li ona ima pretpostavku ko bi mogao da piše ova pisma. I ona je rekla, ja nemam pretpostavku, ja znam ko je. On je došao jednog dana i rekao je da mu se jako sviđam. Izgleda tako, tako i tako. I na kraju krajeva 2 pisma je doneo konobar iz kafane Prešernova Klet, jer mu je taj čovek dao ta 2 pisma i častio ga je pivom. I kada su obavili razgovor i sa ovim konobarom,
on je rekao, pa kako ne znam čoveka, svi ga znamo kao Golub i nekada je radio u policiji. Njega znaju svi na celoj opštini Stari Grad. I kada se to čulo, Golub, i kada je na kraju krajeva i Rosin suprug Dragiša sa Rosom otišao do policije Stari Grad i kada su prijavili da pisma piše Golub, policajci iz Starog Grada rekli su, ma daj, rešite to na drugi način, Golub je radio ovde sa nama, on je bio policajac, on nije opasan, možda onako nekada popije, možda je zaljubljen, ali ne verujem da može bilo šta da uradi zlo drugarici Rosi. Nemate potrebe za strahom. Sada, da li je Dragiša u to poverovao? Možda jeste. Rosa sigurno nije, jer se plašila ovog čoveka, zato što je primetila da je ovaj isti čovek i prati. I jednom kada je završila drugu smenu, znači radila je do 10 časova uveče, do 22, krenula je kući kako bi otišla do stana i pošto mora da pređe preko Trga Republike, prelazi tamo i iza jednog kioska je zastala i sakrila se. Znala je da je taj čovek prati. I zaista, posle minut i po, pojavio se Golub. I ona je izašla ispred njega. I rekla je, druže, ja bih vas zamolila da me više ne pratite, jer u protivnom ću vas prijaviti policiji. I onda je Golub rekao, mislim, ja znam da si me ti prijavila, ali to mi ne smeta, jer ja sam zaljubljen u tebe i na kraju krajeva imaću te kad tad. I onda Rosa pokušala je da bude bezobrazna, ali se opet nasmijala i rekla je, ja razumem da ste vi zaljubljeni u mene, ali shvatite da sam ja udata, da imam muža i da imam 2 dece. Ja nisam slobodna i ja ne volim da budem u nikakvim vezama. A ako se nekada razvedem, javit ću vam se. I sada je tu Golub shvatio da je njemu Rosa stavila do znanja da ona planira da se razvede. On je to tako istripovao u svojoj glavi i rekao je, dobro, neću ti više smetati, ali dozvoli da te otpratim. Naravno, Rosa mu to nije dozvolila. Rosa je bila ubeđena da on zna gde ona živi, ali nije mu dozvolila da je on otprati, zato što nije htela sebi da dozvoli da je neko vidi sa njim i da ispira usta u smislu eno je šeta sa švalerom, dok njen muž radi još uvek u fabrici. I kada je došao Dragiša, ona mu je sve ovo ispričala. Rekla je Dragiša, đavo je odneo šalu. Čovek je počeo da me prati i nekako me je baš gledao bezobrazno, drsko, a i opasno. Ja sam počela da se plašim. I šta sada preduzima Dragiša kao suprug? Opet sutra dan odlazi do policijske stanice Stari Grad i prijavljuje imenom i prezimenom Milorada Golubovića Goluba za uznemiravanje njegove supruge i rekao je da je Golub prati i da se plaši za bezbednost svoje supruge, a i za bezbednost svoje cele porodice. Jer kako je čuo od drugih ljudi, Golub je bio pripadnik Hnoja, hvalio se da je ubio ko zna koliko ljudi i da je opasan. Policajac koji je uzeo ovu prijavu na zapis, rekao je prijatelju, ja ti ništa ne mogu pomoći, koliko ja znam, ovde u našoj evidenciji stoji da Golub nema oružje. A to što je on pričao da je u Knoju radio ovo ili ono, i ja sam mogao da pričam svima kako sam bio najbolji drug Boška Buhe i da smo uništili 100 bunkera. Moj ti je savjet da kada ga sretneš, kao muškarac lično porazgovaraš sa njim. Šta zapravo Golub hoće od tvoje žene? I Dragiša je odlučio da to i uradi. Sada, nije mi jasno da li su policajci SUP-a Stari Grad pozivali Goluba na neki informativni razgovor, ali ja mislim da nisu preduzimali ništa. Šta je uradio prvi opštinski sud protiv Goluba, jer je mlekarski kombinat podneo i prijavu protiv Goluba za uznemiravanje i praćenje njihove radnice, konkretno
Rose Satarić i ne znam da li su ga uopšte pozvali da da bilo kakvu izjavu. Ja mislim da nisu. I prosto ne mogu da verujem da institucije toga perioda apsolutno nisu preduzele ništa kako bi zaštitile ovu ženu, koja je postala progonjena kao zver od strane paranoično zaljubljenog čoveka. I prošlo je nekoliko dana, Dragiša Satarić je primetio Goluba kako sedi na terasi beogradskog hotela Moskva. Prišao je, poželeo mu je dobar dan i pitao ga je da li je slobodno da sedne za njegov sto. Golub mu je to i dozvolio, rekao je slobodno. I kako kaže Dragiša, ja sam ga zamolio da ostavi moju ženu na miru, da je ne prati više, jer je veoma, veoma uznemirena, da pije lekove za smirenje i da je počela da ide lekaru i da ne može da radi dobro svoj posao. Međutim, Golub se nasmejao i rekao je, vidi prijatelju, ja tebe apsolutno razumem šta ti meni pričaš, ali znaj da sam ja zaljubljen u tvoju ženu i da ja na kraju dobijam ono što želim. To je izjava Dragiše Satarića. E sada, ko zna kako bi svako od nas reagovao u takvoj situaciji, ali na kraju krajeva nismo mi svi isti. Dragiša je odreagovao, mislim, onako kako treba. Bio je staložen, miran, posle ovog razgovora po ko zna koji put odlazi do policijske stanice Stari Grad i daje isto prijavu. I dok daje prijavu ponovo protiv Milorada Golubovića, ulazi i Golub. I sada kada ga je video Dragiša, Dragiša je skočio prema dežurnom policajcu, uhvatio ga je za futrolu pištolja. Pokušao je da uzme pištolj od policajca kako bi ubio Goluba. I policajac je odmah tu reagovao, došao je još jedan koji mu je pomogao i rekao je, taj dežurni, stani, ovde je neka stvar koja se vrti već mesecima, dajte nekako da završimo ovu priču. I dežurni policajac je zamolio Goluba. Rekao mu je, dragi kolega, shvati da je ovaj čovek oženjen ženom u koju si ti zaljubljen. I to ne može tako, oni imaju i 2 dece. Daj, dozovi se pameti. I dok su oni tako razgovarali, drugi policajac koji je prišao da pomogne svom kolegi, jer je mislio da ga je Dragiša napao, taj policajac je Dragiši mimikom objasnio da ga sačeka tu odmah preko puta u kafani Bosna. I Dragiša je otišao odmah do ugostiteljskog objekta koji se nalazi pored SUP-a Stari Grad i tamo je seo da popije piće. Bio je jako, jako nervozan. Znači, pričamo o 60. godinama. U tom trenutku, te 67. godine, koja je bila, znači, pri kraju, ulazi onaj policajac, seda pored Dragiše, naručuje i on flašu piva, ispijaju piće i kaže mu ovako, prijatelju, vidim da si u opasnom problemu. Ispričaj mi sve šta te tačno muči. Kaže, sve to što me muči, ja sam već bezbroj puta prijavio policiji. I firma gde radi moja žena prijavila je ovog čoveka da je proganja, da proganja moju ženu. I niko neće da reaguje da zaštiti moju Rosu. Ne znam o čemu se radi. Policajac mu je rekao, kaže, prijatelju, ti si glup. To je Dragišina priča iz 67. godine, koja je bila na izdisaju. To je, znači, decembar mesec 67. godine. Kaže, ovakve stvari se na drugi način rešavaju. I Dragiša ga pita, kako? Kome da se obratim? Policajac mu kaže, podzemlju. Kaže, molim? Ne znam šta to znači. Kaže, da li si ti čuo nekada za mafiju? Pa kaže Dragiša, čuo sam, ali ja mislim da to ne postoji kod nas. Kaže, ti si stvarno glup. To se rešava tako što podigneš kredit, odeš sa ženom
i sa decom u banju ili kod roditelja, što dalje od Beograda, i kada se vratiš, nema Goluba, on je završio u nekom loncu, a ti si ostao bez problema. I zaboravi da sam ti ovo rekao. Ustaje i odlazi. I Dragiša je bio u šoku. Kako je kasnije rekao, on je verovao u institucije države, nije ni znao do tog trenutka da u Beogradu postoji mafija i da se takve stvari završavaju, nažalost, i na taj način. Međutim, policajac mu je dao savet koji najverovatnije mnogi policajci i sada savetuju nekim svojim prijateljima. Kada se nađu u bezizlaznoj situaciji, ne znam šta reći, ali vremena se menjaju, ali pravila igre ostaju ista, malte ne kao u fudbalu. Ista je priča kada je ta igra i izmišljena, samo su drugi igrači, opasniji i ofanzivniji. Tako i u kriminalu. Ista su pravila, samo su igrači opasniji i ofanzivniji, nemilosrdniji. Verujem da i te 68. godine u Beogradu, ne da verujem, nego znam da su u Beogradu tada postojale grupe momaka koje su ovo za novac završavale na svoj način. I da su mnogi ljudi nestali netragom, ko zna gde zakopani ili sa kojim olovnim ili onim betonskim čizmama otišli na plivanje u Dunav, u nekom viru od par desetina metara. Sada, Dragiša je imao i familiju. Trebao je da se konsultuje o svemu i pre svega sa svojim ocem, a onda i sa svojim tastom. Da popričaju o svim problemima, jer neke stvari se ipak najbolje završavaju u krugu porodice. Međutim, on to nažalost nije uradio. On je i dalje slepo verovao samo u državne institucije. Jer rekao je, ovo je 20. vek, ovo je vreme komunizma, ja ne verujem nikakvim mafijama i nikakvim kriminalnim radnjama. Zar da dozvolim da neke barabe i neki nasilnici štite moju suprugu? Oni će sutra doći da mi traže ko zna još koliko para. Mislim da je Dragiša to mislio. Da ako jednom unajmi nekog kriminalca, da će mu se ovaj naći na vratu sve vreme do kraja života i da se neće moći otarasiti od njega i da će na kraju i Dragiša, a i njegova porodica postati žrtve tih istih ljudi koji su ga možda spasli od tamo nekog Goluba. Sada, prošao je taj decembar mesec 67. godine, njegova supruga od marta 66. znači skoro 2 godine, ima torturu, praćenja i maltretiranja. I baš pred novu 1968. godinu njegova supruga dolazi s posla sa masnicama po licu. A zašto? Kako je Dragiši rekla, sreo me je Golub pre nego što sam došla ovde do naše zgrade i šamarao me je i stavio mi je nož pod grlo. U tom trenutku Dragiša skače, uzima telefon i zove gradski SUP 92 i kaže da mu je neko napao ženu nožem. I dolazi interventna policija i zaista samo nekih 100 metara odatle pronalaze Goluba. Pretresaju ga i pronalaze kod njega veliki lovački nož, koji je kasnije u policijskoj stanici Rosa prepoznala, a pre toga ga je opisala policajcima gradskog SUP-a kako izgleda taj nož. I šta se sada dešava? Tu dok oni sede, dok policija uzima izjavu, dok je Golub priveden, dolazi i načelnik SUP-a. I u tom trenutku svi su u šoku, jer se Golub rukuje i sa njim. Oni se znaju iz partizanskih dana. Možete da zamislite šok za jednog supruga i za Rosu. Dragiša nije znao šta da kaže.
U tom trenutku on izlazi besan, kaže svojoj Rosi da će možda rešiti ovu priču i na neki drugi način, ali nije preduzeo ništa. Izlazi posle pola sata i Golub, jer je Dragiša ostao u jednoj kafani koja se zove Banat, preko puta Gradskog SUP-a, da vidi kada će izaći Golub. On je izašao i stao je da čeka prevoz. Dragiša mu prilazi i kaže: dobro, da li imaš nameru da ostaviš moju ženu na miru? I znate li šta mu je Golub odgovorio? Nemoj da brineš, već razmišljam o tome kako da vas sve smirim, a i mene samog. I normalno to je bila pretnja. Posle toga, pošto je saznao Dragišin broj putem onog centra za informisanje, svakog dana je zvao telefonom Golub i pitao je čak i Dragišinu i Rosinu decu gde je mama i da li mama ima švalera. Zamislite vi jednog manijaka pita devojčicu od 7 godina da li tvoja mama ima švalera. To može samo lud čovek da uradi. Ja razumem da je bio i u Partizanima, da je Golub i odlikovan, razumem da je bio i u Knoju, ali da ga ovoliko tolerišu, pa to ne razumem. 40 prijava policiji, 10 prijava sudu i ništa se nije preduzelo da se zaštiti ova žena. Počinje i 1968. godina. Golub leti za Crnu Goru, odlazi u svoja Pljevlja. Tamo se prijavljuje i traži dozvolu za nošenje oružja i dobija je. Kada je dobio dozvolu za nošenje oružja, seda na prvi prevoz i vraća se za Beograd. Kupuje pištolj u centru Beograda u jednoj prodavnici, jer je dao kaparu prodavcu koga je znao da mu sačuva taj pištolj dok se on ne vrati sa dozvolom. Tada su ti pištolji bili kao hit, tek su se pojavili i bili su u modi. Radilo se o češkoj zbrojevki i odmah se vraća za Pljevlje kako bi isti registrovao. Jer posle 48 sati najkasnije morate da prijavite i registrujete taj pištolj u policijsku stanicu sa mestom boravka. Što znači da se Golub od tada vodi sa mestom prebivališta u Crnoj Gori, u Pljevljima. Tamo je rekao svojim prijateljima da s obzirom da je bio u Knoju, da se zamerio mnogim četnicima, da se zamerio mnogim pripadnicima raznoraznih muslimanskih milicija, da se zamerio mnogim šiptarima, treba mu oružje koje stalno mora da nosi. A da je pištolj koji je navodno dobio, a nije ga dobio iz službe, prodao jer mu je trebao novac i da sada hoće da kupi savremeniji pištolj. I da planira sada da penzionerske dane provede u Pljevljima. I naravno, pretpostavljam da su možda neke rođačke, prijateljske ili partizanske veze odlučile da se ne rade nikakve provere u smislu da li on ima neku prijavu za ovo ili ono uznemiravanje u Beogradu gde je živeo, da li su mu odmah po hitnom postupku ono veri urgent na poverenje. Dozvolu za nabavku oružja, isto je kada je kupljeno u Beogradu registrovano u policijsku stanicu Pljevlje. I šta se dešava dalje? Golub ne ostaje da živi tamo u svom rodnom mestu, nego se vraća za Beograd. Vraća se u svoj stan na Vračaru i nastavlja i dalje da preti i da maltretira Rosu. Jadna žena na kraju je počela toliko da bude kivna i besna na Goluba, da je počela sa njim i da se svađa na ulici. Jednom je on ušao u gradski prevoz i seo je do nje i počeo je da je vata po nogama, da govori: ti moraš da budeš moja ili ću na kraju da ubijem i tebe i tvoju decu. I Rosa vrišti, izlazi iz autobusa, autobus staje, žene tašnama počinju da udaraju Goluba, to je takvo vreme bilo.
manijače, napadaš ženu. I on, kako kaže, u jednom trenutku sam se uplašio od tih razjarenih žena da me ne linčuju i pobegao sam iz autobusa. A šta radi Rosa? Rosa odlazi, trči pravo u policijsku stanicu, sva uplakana, po ko zna već koji put, i kaže: molim vas, zaštitite me ili će ludak da ubije i mene i decu. Nisu je zaštitili. Ludak je i dalje nastavio i da zove telefonom i da je prati na poslu. Čak je direktor firme, znači mlečnog kombinata, otišao lično u sud i u gradski sud da traži zaštitu za svoju radnicu. Pisao je i komitetu, pisao je i udruženju boraca, preduzeo je sve moguće radnje kako bi zaštitio svoju radnicu, ali odgovora nije bilo. Drug golub je leteo više od svih i nikomu nije smetao u tom letu, niti je imao namere. Prolazilo je vreme, golub je postao sve nasilniji, neobuzdaniji i sve luđi. I došlo je burno leto 1968. godine i dok su svi govorili o raznoraznim studentskim demonstracijama po celom svetu, golub je mislio o Rosi i to što je smislio sproveo je u delo 22. juna 68. godine u 12 časova. U Siminoj ulici ispred broja 1 sreo je Rosu. Upravo kada se vraćala od zubara sa svojom mlađom ćerkicom koju je držala za ručicu. I izvadio je pištolj i rekao je: slušaj K, gde si bila sinoć? Rosa mu je rekla: ludače, vidiš da sam sa detetom. Kako te nije sramota da tako pričaš? A devojčica, kako je kasnije izjavila i pred sudom, rekla je: Čiko, ja te molim, nemoj da pretiš mojoj mami i nemoj da ubiješ moju mamu. I počela je curica da plače. A šta je uradio ludi golub? On je, posle ove molbe ove curice, male Jasmine, izvukao ponovo pištolj iz džepa svojih pantalona i ispalio 3 metka u njenu mamu, zapravo u drugaricu Rosu. Rosa je pala mrtva tu na trotoaru u Siminoj ulici ispred broja 1. Devojčica je počela da plače, da zove u pomoć, vikala je: mama, mama, nemoj da umreš, vukla ju je za kosu i za ruku kako bi ova žena ustala. Međutim, slabe dečje ruke nisu mogle da podignu telo svoje majke, a ljudi koji su se našli u blizini počeli su da trče za golubom i vikali su: ljudi, ljudi, ubica. I kako kaže golub: uplašio sam se da me ne linčuju, ali sam se takođe uplašio da Rosa ne ostane živa. I šta je uradio golub? Pre nego što se dao u bekstvo, ispucao je još 5 metaka ovoj jadnoj ženi u glavu i u grudi. Ukupno 8 metaka. Ceo okvir. A posle toga dao se u bekstvo, odmah kada je naišao na prvi kontejner odbacio je pištolj i utrčao je u prvi podrum neke zgrade. Kako kaže, razularena masa ljudi je protrčala gore misleći da je otišao u susednu ulicu. I vikali su svi: ubica, ubica. A šta radi golub? On je samo gledao da se pojavi neki policajac. I kada se pojavila patrola policije, on je izašao sa podignutim rukama i predao se. Građani koji su primetili da je policija stavila goluba na zadnje sedište automobila, hteli su da preture policijski automobil i da ga spale. Međutim, jedan policajac je izašao, repetirao je pištolj i rekao je: zvaću ljudi, pojačanje, molim vas, raziđite se, uhapsili smo ubicu. Odvezli su goluba, a posle pola sata su ga dovezli kako bi se radio uviđaj.
i on je pokazao kontejner gdje je bacio pištolj. Sve je pronađeno, telo nesrećne Rose je bilo na urgentnom centru, ona je bila mrtva, urađena je i obdukcija. Znalo se tačno koliko je prostrelnih rana bilo smrtonosno i spasa za ovu jadnu ženu nije bilo. Ubio ju je čovek koji ju je 2,5 godine proganjao. Posle 40 prijava policiji, posle 10 prijava sudu od strane Rose, njenog supruga i od strane njene radne organizacije, niko nije bio moćan, niti je želeo da zaštiti majku 2 dece i ovu mladu, prelepu ženu. Ona je tog 22. juna ubijena u 33. godini života. I generalno ta 68. godina koju pamtimo samo po studentskim demonstracijama bila je za te ljude koji su živeli u tom periodu veoma strašna. Nije ih apsolutno zanimao ničiji život, jer svi su bili u strahu i u iščekivanju nekakve ruske invazije na Jugoslaviju. Kao što se desila u Češkoj, kao što se desila u Mađarskoj i u nekim drugim zemljama. I očekivali su svakog trenutka da će nas napasti Bugarska, Rumunija i već ne znam koja zemlja. Tako da ljudski život nije vredeo ništa. Međutim, novine su o ovom događaju pisale. Prvi put se nešto desilo u Beogradu da je izbacilo i studentske demonstracije iz prvog plana i ruske invazije te na ovu te na onu zemlju. Pisalo se o strašnom femicidu u centru Beograda. Prozivali su javno i ubicu, prozivali su javno i policiju, prozivali su javno novinari i sudstvo. Prozivali su javno i Rosinog muža, Dragišu Satarića. Rekli su Satariću, zašto nisi poneo Sataru kao pravi muž iz kuhinje i da zaštitiš svoju porodicu. Dragiša je plakao u autobusu kada su ga startovale desetine žena i kada su rekle, čoveče, skini pantalone, zašto nosiš pantalone, ti nisi muško, nisi uspeo da zaštitiš svoju ženu. Dragiša je plakao i bio je u pravu. Rekao je, žene, pa zar ja da štitim svoju ženu tako što treba da ubijem nasilnika koji ju 2,5 godine proganja? Šta radi policija i čemu ona služi? Ja nisam sposoban da ubijem čoveka. I zar sam zato kriv? Kada je bila sahrana Rosina, njen otac Niko Tufegđić je rekao, zete, strašno sam ljut na tebe, jer nisi uspeo da sačuvaš moje dete. Da si mi rekao, ja bi došao sa braćom ovde za Beograd i rešio bi to na stari način. Kako su to naši rešavali pre 100 ili pre 200 godina. Ako milicija nije u stanju da zaštiti moje dete, zaštitio bi ga ja. I bolje da robijam ja tu bitangu, nego da ona sada robija moje dete. I ja sada najviše krivim tebe zbog svega, jer ja sam se raspitao, on tamo u Crnoj Gori nema nikoga. Nema njegovu braću, jer su ona poginula, ja nemam sada kome da se svetim. A da si mi to rekao, to bi bilo završeno po kratkom postupku. Tako je rekao Dragiši. I onda mu je Dragiša ispričao onu priču za mafiju. A onda se jedan od rođaka umešao i rekao je, usput smo i o tome pričali. Svi bi dali novac, skupili bi za tu priču. Na kraju krajeva, zna se ovde u ovom gradu ko radi te stvari. Sada oni seljaci tamo iz okoline Čačka znaju kome bi se obratili ovde u Beogradu. I našli bi čoveka koji ima ekipu da to odradi za novac. A Dragiša, koji je, kako kaže, ja koji sam voleo samo svoju porodicu, svoju ženu, svoju decu, nisam znao kome da se obratim sem policije. Zato što sam verovao mojoj državi
i sudstvu. I nisam znao da postoje takvi ljudi koji za novac nekoga ubiju. Mislio sam da je to izmišljotina Hollywooda. I Dragiša je ispravno razmišljao kada gledamo sa neke tačke gledišta. Ja ne mogu da ga krivim. Ja moram samo da kažem da su ovde zatajile sve institucije. I moram još nešto da kažem. Kada je ubijena nesrećna Rosa, u njenoj torbi je pronađen nož sa velikim sečivom. I kada su pitali Dragišu da li mu je poznat taj nož, on je rekao da, ovo je kupila moja Rosa sa namerom da ubije goluba. Rekla je, ja ovo ne mogu da izdržim, plašim se za sebe i za svoju decu, skrkaću mu ovu nožinu u stomak i na kraju krajeva, evo papir. I pokazala je Dragiši papir. Zamislite šta je Rosa uradila samo 2 dana pre smrti. Ušla je u dežurnu službu policijske stanice i dala je izjavu da će da ubije goluba nožem zato što se plaši za sopstveni život. Rekla je, prvom prilikom kada mi priđe, zabiću mu nož u stomak. I tražim da ova moja izjava uđe u zapisnik. I zaista je to pisalo u zapisniku i Rosa je to potpisala. I uzela je 3. primerak te svoje izjave i stavila je u torbu. I nosila je to sa tim nožem koji je kupila u nekoj mesarskoj radnji kako bi ubila ovog čoveka koji je proganja 2,5 godine. I mislim da bi ona to i uradila da tog dana nije vodila dete za ručicu. Nije htela pred detetom da ubije goluba i bila je ubeđena da ni golub neće pokušati ništa prema njoj kada je sa detetom, a verovala je da golub nema oružje jer joj je to potvrđeno u policijskoj stanici, odnosno da nema pištolj. Očekivala je od njega možda napad nožem, ali ne i pištoljem. E sada, ja moram da iskažem i jednu sumnju. Nije isključeno da neko od golubovih prijatelja iz SUP-a nije javio golubu da je Rosa dala ovakvu izjavu. Jer samo 2 dana posle toga ona je ubijena iz pištolja. Tako nešto nije nikada dokazano, ali nije nemoguće. Jer na kraju krajeva, ako je imao toliko prijatelja da ga štite 2,5 godine, da maltretira ovu ženu, zašto ne bi neko telefonom rekao šta je zapravo ona smislila da preduzme? I možda je ovaj iz straha odlučio da likvidira Rosu, jer je shvatio da ona nikada neće biti njegova. Ali to što je uradio je krajnje kukavički. Pre svega ubiti ženu na javnom mestu sa detetom koje ima svega 7 godina je nešto što je najstrašnije na svetu. To je nezamislivo. I ono što je najšokantnije, počinje golubovo suđenje. Pojavljuju se svi mogući svedoci i govore sve ono što su godinama prijavljivali. Pojavljuje se i njegov advokat koji ga brani pro bono, a zove se Filota Fila. Tužilaštvo, na najveće zaprepašćenje svih, i novinara, i ljudi, i svih mogućih koji su čuli za ovaj slučaj, traži suđenje za obično ubistvo, gde je zaprećena kazna do 15 godina zatvora. Svi su bili besni. I najverovatnije da bi ovaj čovek i osuđen bio po tom članu, da se advokati porodice Satarić nisu izborili za to da svedoči i mala devojčica, koja je bila svedok ubistva svoje majke. I kada je ona ispričala šta se desilo i kada su svi u sudnici plakali, čak i stari sudija je zaplakao, ovaj član je preinačen od strane tužilaštva na najstrožiji i Milorad Golubović je u oktobru mesecu
1968. godine osuđen na smrt streljanjem. Međutim, njegov dobri advokatski tim koji ga je branio, ovu kaznu je preinačio na 20 godina zatvora. Tako da je ovaj čovek otišao na izdržavanje kazne zatvora u Crnu Goru, tamo gde je i bio prijavljen zbog onog pištolja. Otišao je za spuž i tamo je izdržavao kaznu po kazivanju porodice Satarić svega nekoliko godina. Posle nekoliko godina on je pušten iz zatvora i na uslovnu slobodu, ne znam po kom osnovu, i Golub je dočekao duboku starost. Da li je umro u Crnoj Gori ili ovde u Beogradu, to nisam siguran. Po nekim pričama umro je u jednom staračkom domu u Beogradu i sahranjen navodno na Bežanijskom groblju. Po nekim drugim pričama u Podgorici. Gde je tačno sahranjen ne znam, ali umro je u 80 i više godina života. Nije ga grizla savest i nikad se nije kajao što je ubio nesrećnu Rosu. A ona je bila ne samo žrtva jednog paranoičnog ludaka. Ona je bila žrtva jednog sistema koji je zatajio i branio je svoga druga iz rata i branio je svoga druga po partijskoj knjižici. I ako budemo nastavili sa ovakvom praksom, plašim se da će nam se iz mračnih godina 18. i 19. veka u Srbiju ponovo vratiti krvna osveta i da ćemo opet kao naši stari rešavati neke stvari na porodičnim sastancima i da ćemo umesto para nekim ljudima dugovati krv i da ćemo dug u krvi rešavati oružjem i da nećemo tražiti pravdu pred sudovima, jer kao što vidimo, nekada su neke ljude sudovi stavljali iznad zakona i za njih ne važi ništa što nas, obične smrtnike, obavezuje da ako nešto uradimo i odgovaramo. Nažalost, po pričanju mnogih građana Beograda, na opštini Stari Grad situacija i komunikacija sa policijom nije ništa bolja ni dan danas. Mnogi ljudi se žale da njihove prijave odlaze u neki zapećak, da policija ima neke druge probleme i da ih ne interesuje šta se dešava sa građanima. Da bande raznoraznih uličnih odmetnika iz nekih getoa dolaze u centar grada i vrše otimačinu vrednih stvari od dečaka i devojčica. Čak, šta više, i u nekim eminentnim restoranima kao što je McDonald's pojavljuju se neke siledžije i maltretiraju decu koja su u 6., 7. i 8. razredu. Snimaju ih telefonom i ne dozvoljavaju im da sede za određenim stolovima. A šta radi policija ove opštine i koga oni čuvaju, ja stvarno ne znam. Ali, kada pročitam ovako stare novine, deluju mi kao da su štampane pre sat vremena. Da li sam bio jasan ili ne, da ne objašnjavam, jer trebala bi mi još jedna epizoda. A o ovome sve što sam ispričao, voleo bih da čujem i vaše mišljenje. Šta vi mislite? Da li će institucije početi da rade najzad ono za šta su plaćene i za šta su izmišljene i postavljene, ili ćemo, kao naši stari, uzimati stvar u svoje ruke? I to u samom centru Beograda. O provincijama neću ni da pričam. Dragi prijatelji, ja vas pozdravljam i vidimo se u sledećim čudnim pričama.